Prelazak EPS-a iz javnog preduzeća u akcionarsko društvo teoretski bi moglo da ima pozitivne efekte, ali s obzirom na iskustva koja imamo sa nosiocima vlasti, ono neće imati nikakve pozitivne efekte, pogotovo ako se uzme u obzir način na koji su to uradili, trenutak u kome su to uradili i pretpostavljane namere, jer podcenjena vrednost od 3,1 milijarde i 100% vlasništva akcija u vlasništvu Vlade Republike Srbije nisu garant za budućnost, jer bilo koja vrsta dokapitalizacije, poput recimo izgradnje hidroelektrane Đerdap 3, gde je vrednost, projektovana vrednost te investicije 1,6 milijardi, automatski znači da neko ko bude uložio 1,6 milijardi u izgradnju te hidroelektrane će postati većinski vlasnik Elektroprivrede Srbije. A i drugi deo je ona opasnost za građane, jer prelazak u akcionarsko društvo znači otvoreno tržište, znači i tržišna cena električne energije. Do sada cena električne energije nije bila tržišna. Ja znam da je bila skupa za građane, ali ako uzmemo u obzir da je u Srbiji 7 eurocenti za kilovat časa, u Nemačkoj 28, ista vrednost proizvođačka je i u Srbiji i u Nemačkoj, a ta razlika između 7 i 28 pripada svim drugim učesnicima u tržištu, a to su najčešće trgovci, tako da će građani Srbije u stvari samo finansirati bogaćenje trgovaca električnom energijom.